Ti da sam? Neću. Ne vidim. Nekad je radio to. On voli fotografiju. Nije snimao, ali je slika. Fotografija. Ajde naši! Okreni, strani. Tvoj najbolji! Zaklinjem se učiteljici već učiti. Jako. Opa! Veliki je teren, širok, jak. Bravo, Bravo, Preliću sad! Bravo! Ajde, Rade! Rade na njim. A lopta znaš kako ide, samo stakući katastrofa. Zato što su džambe. Ne mogu da kontroliš. Ajmo, izaći! Bravo. Đuro ispade, Đuro. Ispadne, tu ispadne. Pazi ovo leđa. Tako je, bravo. Bravo, Mikac. Bravo. Nije lepo. Bravo, Luki. Gledaj. Šta uradi Rajko? A ne može. Grbav teren. Sviraj, Breto! Ajmo, glava, stop! Šta vi, neko nekog čupa. Gdje je A faul? čupa je onaj crni onog belog, a? Onaj crni... Nešto se čulo. Čupno onog belog. Jeste. Čulo se nešto. Automobili? Bliže malo. Ne znam da li je parking ili šta. Kao da su staje. Ne, mi smo dobro. Tako je. Dva puta pretrčao ovaj teren i da crpa. Baš ti ga mnogo veliki. Sad mi trojica. Eto ga Jovo, tvoja Jovo. Bravo. Pazi, njega prođe trojica. Ovo je sam. A dobro. Dobro. Trojica, dobro. Pocrpat se, djeca. Da. Stvarno su da im treba jagnjeći. Ajmo! Bravo, Mikac.
Golman, golman, golman. Zađi, tajde. Trči, Đuro. Ne igraj se, Đuro, ne igraj se, Đuro. Išla je ko rade. A išla je ko Nikolova. To Katalinski. Jeli, ubaci se me tu, ej. A nije pripremio. Evo. Ajmo, prelo. Ode levo. Maju, izbaci, Maju. Baci, Daj se radite. To je, Đuro. Igraj malo, bre. Nezgodno odskače. Ne treba vraćati golmane. Zabitno je auto gol. Ovdje mi ja da se... Bravo. Napred, samo napred. Na Maslara, tako je. Priđi mu, Đuro, zatvori ga tu. Bravo, Jovo. Idi na skok, bre. Ajde, Vanja, evo je. Nikoga ne čuva. Šut! Šut! Nema nikog. Bravo te. Bravo! A mu je igrače, bre. Ej, do linije. Daj mu, bre! Ajmo, Bravo, bravo! Dakle, ti lakše da snimiš, je? A jeste, nego je nezgodno, ne mogu da gledam utakmicu. Čekaj, ako napričaš kameru, pusti neko samo snima. Ma ne može, pa koliko bi onda trebao davati ugao i da bude sitno. Uđite unutra! Ovo je sudi. Evo je, odlično, odlično. Udri, udri, nema čekanja. Baš ovako, Bravo!
Ajmo Rajko glava. Ovdje zumbiramo ko ovako. Uđite bre unutra, a? Ovo je dobar čovjek. To je jedno. To! Kako neko misli Ti za koliki neki trener, ti ne pojedan. možeš da izbiješ loptu prebaciš preko pola. Kad ćemo da imamo mi, stisni sad tu. Ajde, izlazi bre malo. Nazad, samo naprijed. Bravo, bravo, odlično. Bravo, momci. Nema koga. Teraj odmah, nema igranja. Ne, Đuro, nemoj to da radiš, Đuro. prva naprijed. Daj, kome daje? Kako skače lopta, pa ovo je strašno. Bravo. Bravo, momci, bravo, bravo. On je uporan, da gleda, svaka se čeka. Bravo. Bravo! Bravo, Mikac. Odlično, odlično. Ajmo treći. Odlična lopta, mora go. Ajmo Raj. Samo vi se na učiteljicu, vidi. Ne daj. Ne daj nas to. Bravo! Bravo, momci. Nema kome da da. Ubac. Ajmo. Bravo, dete. Ajmo go. Go! Ajmo gol! Bravo. Lokasi! Bravo, majstore! Svaka čast za akciju, e. Vlada uživo. I ja isto. Ajmo, samo sigurno, ajde! Joj, ljulja, ja se isplati ako povedi. Hvala. Opet neki ljuti trener. Pa ne znam, vidim samo se deri na bocu. Naš se boja ne čuti. Treba njima nedeljno da traži knjižice, ove ocene. Onda bi učili. Ajmo bre naprijed, bre, šta radite tu? Ajmo, Žućo! Nema opuštanja, Bravo, Lokasi! Nemanja! Sunce liva. Tako daju gol, pa poslije se opusti. Igrajte kao da ništa nije bilo. Aj, izlazi! O, Katarinski. Bravo, bravo. Bravo, Nemanja! Izlazi, bre! Bravo, Uki. Bravo, Lale! Bravo, majstore! Pazi ovo, ko da igraju, ne znam, nija ping-pong je, a ne futbol. Izlazi! Idi, Pavke, idi! Ajde vam, ajde vam. Bravo, Žućo. Nemanja, bravo, majstore! Au, Đuro, Đuro. Opa! Ja sam ga pustio 6 i 7 gola. Joj boja. Pokad ću te Đuro boja. Pokaću ga i ja. Voziš, snimaš. Ajde, bre, isteraj ih napad! Ajde, bre, se bojiš ceo život, bre, igraj futbal. Evo, hoću, jedino oni iz instituta su dali jedne akcije i nagrade. Jesno, jesno. Jedini.
Nemanja, prati, bre, igraj, bre! A ne može sam da igra to. Aleksa, vrati se nazad. Igraj, bre! Može. Đuro, 3 igrača, Đuro, 3 igrača. Daj, samo izvedi. To! Tako je, brate, izbilo. A priđite im, bre, koliko radi. Bravo. Koji se gore dere. Tri igrača ovamo, 3 igrača ovamo. Korner, ajde, korner! Nije bio korner. Idi izvedi Milošević. Što je njihov igrač, ono, pušta loptu, što lovo. Izbi, bre! Pa izađite. Korner. Evo, golman bio. Tako, šutnje, mora naprijed, baci više. Ne daj bre, to rade. Muni. Pazi. Bravo. Baci, ne muljaj. Uzmite, bre, napadaj ga. Ajde, Dobre, pazi tu odmah. Nemanja, ajde igraj fudbal malo. Igraj, bre, čoveče, siloči. Pa igraj, bre, fudbal. Eto Rade. Bravo. Se skočio. Bravo Rade. Dojevo. Pa potrči na nju. Vamo je. Pa pogodila ga. Nespatno je stajao. Tvoja Đuro. Đuro. Bravo Jovo. Trener treba da uči. Lopta možda prođe, ali igraš nikad. Lopta možda. Molim. Koliko smeta, lopta možda prođe, ali igrač ne sve. Joj. Nemoj tu da ga dirate. Baš gledaj. Bravo Teo, bravo golmane. Bravo, Teo, bravo. Ajde, tu, okreni se. Ajde. Idi, Nemanja, idi. Dvojica je. Izvini, zar nije bio? Su ovo sad mislili? Bio se sad. Pa nije, ja mislim, što najcenije. Ovi su stajali, ovi su krenuli naše nešto ovamo, ovi ovom. Na prvu, Nemanja. U koliko počne? 20 minuta, možda malo manje. Tako malo na djeci smo zrali. Ja sam mišljio da smo šlici bili ovdje, baš se snalazi na ovom terenu. Ajde, opet, ajmo. Gledam da li će u gore. Pa ima koliko snimam i onda otprilike 19 minuta, malo manje.
To. Ajde, nek prijatnije se. Ajde, govorite smo, govorite. Mnogo skačalo. Ajde, skoro nije ovako skakala. Isti tu odmah. Idio. A beži od igrača, Nemanja, gledaj. Tak, Kuki, bravo. Ulazi, Đuro, polako. Rajko trči, ja bilo više. Prva. Tako je, bravo. Da, evo, više bilo ova lopta, više u vazduhu nego na zemlji. Odskače. Uđi, Nemanja, uđi unutra, jebajmo sila. Igre malo kuća, veći Ovi klinci tu vjerojatno treniraju, igraju i znaju kako treba. Još na velik teren, ne mogu da se... Evo je. Bravo, Aleks. Svire. Tako je. Bravo, Žućo. Taman krenemo, Idi, Đuro. Idi, Đuro. Pazi leđa, Žućo. Tvoja, Đuro, pazi leđa, Đuro. Ajde, Rade! To, Rajko! Između vas dvojice, brat, uđe lopta. Polako. Bravo, Jovo. Bravo. Proširite ih, razbacajte ih. Bravo. Bravo, to, da ne mogu da izgledati. Nudi mu se jedan unutra, jebem u suncu. Može? Hajde, Đuro. Ajmo, Đuka! Bravo, Žućo. Do kraja. Do kraja, Žućio! Izađe, dobro je. Ovo su sad lepo. Otvaraj mu se, Đuro. Izlazi! Idi, Nemanja, idi na nju.
Tvoja Maslar, bravo, bravo, bravo. Visoke lopte i to nezgodan teren i to izgleda. To sam eto. Bravo, Nikola. Nemoj da vičeš, a nemate nigde. Idi Nemanje, idi bre. Napred, drži to. Pa daj, Polako, bravo Maslar, polako. Zađi napred. To. Zađi napred. Šuće je danas u elementu. Ajde, daj im to, digni. Bravo Maslar, bravo, bravo, polako samo. Izgubio loptu za 2 sekunde, ja ne mogu da verujem. Mogu loptu za 2 izgubio. Zađi. Malo jači pas, Maslav. Brži si, Aleks. Da i sad je Nikola u prazdu. Bravo. On je ko krtica. Ko krtica vredan. Ajde. To Katalinski. Bravo. Bravo. Bravo, Prelo. Nemanja, potrči malo. Veliki ter, veliki ter. Bravo. Lopta ga je udarila, šta? Ko zna? Pavke, raširi malo, Pavke. Raširi do linije malo. Sad se namiste da ga lopta udarila. Mnogo ste u gužu, to ne može igrati. Sad je špic. Što? Da, a? Da cepa. Bravo, Nikola. Bravo, Rade, bravo. Uđi, Đuro. Ajde, Đuka! Ubac! Sporije, sporije. Uđi, Đuro, tvoje, Đuro. Ajde, Zlatko, ajde. Golman. Bravo. Bravo, Nemanjiću! On uvijek igra prvo. Pazi tu sad! Nisi tu! Bravo, Maslar. Ne vucikte se. Ne vraćaj se, ne vraćaj se. Stani tu igra, ajde. Ajde, Nemanja, napadni ga malo tamo. Pa Nemanja, igraj bre futbal, izazi bre jebe. Ajmo bre ozbiljno malo bre, ajde. Tako, ajde. Ajde, ajde. Šuti to, Nemanja, šuti. Daj, Nemanja. Sve svira majke ti nešto. Nemanja, uzmi bre tu loptu. Šut odmah! Aj, vrati ga na centar jedan. Gornje napred, Zlatko, gornje napred. Sudija! Šut!
Nije on toliko kratak. Nizak je. Ajde igrajte bre, fotbal bre, stvarate bre bez obrata. Čekaš i gledaš sve cijeli dan možda? Polupat ćemo vam kola bre i šampone ćemo da vam ubacimo. Igrajte bre. Nije vidio loptu dobro. Pogledaj, drži pas. Idi Nemanja, idi. Idi Nemanja, idi. Idi. Ispratite ga, ostali šedite gol. Znaš da je greška? Mi ćemo kombinacije. Idi Aleksa, Iz idi. kombinacije pravimo šanse. Znaš što oni rade? Oni samo šikaju loptu napred. Samo vidi bre. Odmah napred. To je cijelo igra. Bravo, Prelo! Da, nemaju kao što smo mi lepe pasove. Ja, lepo gledaj, dodavaju. Da, uopšte nemaju lepe pasove. lepo dodavaju. Idi bre. Izađite bre Jovo na sredinu i jebujemo ovako. Bravo. Ajde vamo bre, naspra. Samo šuti. Ne kaže da izađu Marko na sredinu. Ajmo na stranu, ajmo. Ajde na stranu, ej. Idi Nemanja, idi. Sad smisli polako. Nemanja, idi u prazno, otvori si da primiš loptu. Otvori si malo, kreći si. Nije vidio To sigurno je išao pravo na nju, ali. Mogu, si vidi to odbranje. Igre, Nemanja, igre. Preskače ga! Ajde, Nemanjić. Bravo, bravo, bravo! Ajde, odmah. Žuće ga. Pa nemojte sada izgubite, je. Ajde uz liniju, ajde. Igre, bravo. Evo ti Nemanja, evo. Idi Nemanja, idi. Tvoja Jovo, tvoja, pazi leđa! Tako je, to, samo i baci u 60 pala. To više leti ko da košarku igra. Ne vidiš gdje mi grešimo, mi to dajemo vjerovan teren, on je šinu napred, napravi se akcija, neka bez veze nešto se desi. Polako, pazi leđa, pazi leđa. Evo gledaj, Vrati ga Jovo! Teodore. samo visoko lopta u predvoju. Izađite, komu ispucaju. Idi, Đuro! Ne daj žuće. Igre. Ajde. Igraj bre. Razvuci sa strane. Igraj bre. Idi Zlatko, Nemanja, idi. Neće vada opet. Bravo, Luka.
Bravo Jovo, bravo. Igre, Nemanja, idi bre. Pa idi bre, evo. Vidi vas, molim. Aj, Samet. Daj, Nemanja, daj. Bravo. Bravo, Ki. Despratići nema kome. Teraj, nema igranja. Ne nazad loptu. Sad!